Marko Janjošević Janjoš pobjegao je iz realitija Zadruga 5, zbog čega produkciji Pinka mora da plati kaznu u iznosu od 50.000 evra. Razlog Janjoševe diskvalifikacije, odnosno bekstva, nije baš najjasniji. Ako se prisjetimo, on je važio za jakog igrača, te se spekuliše da će se najmanje ubrzo i vratiti. Janjoš je u dobrim odnosima sa Željkom Mitrovićem, koji je jednom prilikom došao i kod njega kući, te se smatra da će ponovo naći zajednički jezik. Ipak, sada bi imao i pojačanje. Nepoznata dama javila se Marko na Instagramu i zamolila ga je da je pomogne da uđe u reality. Pozdrav Janjoše, izvini ako smetam. Htela bih da te pitam da li bi mogao da mi pomogneš da uđem u zadrugu. Videla sam da si diskvalifikovan za zadruge. Ako možeš da mi učiniš tu uslugu, pitala je gospođa, a Janjoš je srdačno odgovorio. Učinit ću sve što mogu, pošaljite mi samo vaše podatke i sve što treba. Godina rođenja, visina, težina, čime se baviti i slično, napisao je Marko, a ona mu je odmah poslala podatke. Janjošević je odgovorio. Sada sam se čuo sa Željkom. Kaže da je zainteresovan. Jako zanimljiv profil žene ste. Reci mi koja boja kose i da li imate silikone? Upita je Janjošević. A šta to znače silikoni? Jebi ga, kada se farbam, ali sada trenutno je pola crna i karamela, odgovorila je ona. Kaže, sviđa mu se što je karamela, crnki baš dosta ima, napisao je Njušević i nasmeo sve ovim dopisivanjem.